don't have to believe. Ej, daj bre, baci nego film. To nije bez da pasne potpuno, vidiš. E bre, to vidiš da je glava trouglasta, to je otrovno. Gde, veloška, to nije ni otrovno. Ne, vidim, nemoj da mi gledam ga. Ti sam mala, da ste ovaj film. Jako ste lepa, ne mogu da radim. Slobodno uzmi, ne mojte da se plašite. Pa imam ja ovo, rukavice, ali... To je šumska, da? Ne, to je da veloška živi uglavnom u blizini bara i tako. Aha, a ovdje će bude zemba, pa zbog toga živi ovdje. Ajde, ajde. Ajde, sjeti, to stavi u akvarijum kod ovih u sobu sada. Šalio sam se. Pa da imaju ribice društvo, šta? Ja mislim da poklonimo to nekome iz ekipe. I kako se lepo... Evo, ovo je ekipa koja ima ribice. Da pustimo u akvarijum. Ej, ima Dragana. Dragana! Dragana, evo ti za akvarijum. Hoćeš akvarijum? Ovo je tvarska životinja. A mali je primjeran. A ti se još neki? Ovo živi u vodi. A ti voleš vode na životinu. Ono se nam smiju, ljudi. On nam donosi zmiju. Ne, pustit ćemo je. Ko tebe kući je vodi? Naravno da je zmija. Samo da vidim, samo da vidim. Pa ćemo da je u domu. Treba da je pustimo. To je... Pa čekaj da prisvojim, tražimo li dobro. Evo, daj nekom svojim. Neboj se. Evo nekdo zbunja. Da putimo gore iznad. Uljeva je zbija, uljeva je. Opet meni, opet.